O njemu mnogo više govore dela na terenu nego reči van njega. Zato mi je posebno zadovoljstvo što ću u današnjoj emisiji Nema roštiljanja popričati o detinjstvu i o karijeri sa Mirkom Ivanićem. Rezultat ovoj partiji ostavit ćemo po strani. Miće, dobrodošao u našu emisiju. Reci mi kako se snalaziš sa stonim futbolom pre nego što krenemo? Pa nisam ga igrao sigurno 10 godina, tako da verujem da se ne snalazim baš najbolje, ali dobro, nije to sad glavno. Drago mi je da to čujem. Ipak, i ako kažeš da nije glavno, možda će ovo biti malo ravnopravnija borba. Možemo da počnemo. Reci mi ovako, s obzirom na to da ćemo malo pričati o tvojim početcima, o tvom detinjstvu, o svem onom na što nas igrice asociraju. Možeš li da mi kažeš šta je bila tvoja omiljena, golman mi je na mestu, uvek, šta je bila tvoja omiljena igrica? Moja omiljena igrica? Da. Pa, uglavnom to je bio neki sport. Dosta vremena sam provodio sa društvom na ulici, igrali smo razne sportove, sa loptom naravno. Tako da, volio sam da igram i košarku, i odbojku, i rukomet, i tenis. Uglavnom su to bile i stoni tenis, uglavnom su to bile igre, ajde sad, ne znam da li si mislili na igrice ovakvog tipa ili... Da, pa dobro, kako si ti najviše volio da provodiš vreme, znači sa loptom? Da, sa loptom. To je uvek moja početnička sreća, neće se tako nastaviti. Znači, igrice sa loptom su bile glavne, da li si bio onda dete puno energije, kako su se tvoji roditelji nosili sa tim? Pa mogu reći da jesam bio sam, naravno, dete puno energije, kao i... Većina tada mojih vršnjaka bilo je neko drugačije vreme nego sada. Bar se meni tako čini sada kad pogledam današnju decu, ali mogu reći da jesam, da. Šta je ono što... Reci mi šta je ono što si voleo još da radiš pored sporta, zašto je to još bilo vremena u tebe? Pa bilo je dosta vremena, naravno, ne mogu reći sada, nije dosta vremena smo provodili igrajući se, ali imali smo ostalo vreme i za učenje i za svašta nešto, za čitanje, mada to tad nije bilo, nije mi tad bilo toliko interesantno kao sada, na primjer, ali bilo je vremena za sve i svašta, za filmove, za serije, voleo sam domaće serije, mislim, volim i dan danas, one stare. Jel ih i danas pogledaš? Pa volim, da volim one stare domaće serije da gledam. Naravno, sada retko. Imaš vremena za to, jel? Da, uopšte gledam televiziju sad, ali tada sam obožavao. A kaži mi, kako si odlučio, pardon, ne smijem primiti se, kako si odlučio da počneš da se baviš fudbalom, odnosno počneš da treniraš fudbal? Pa bilo je nešto sasvim spontano. Pošto... su sportovi generalno bili kod nas popularni u mom selu, mestu Bačkom Jarku. Uglavnom su deca trenirala neki sport. Ja sam pokazao neko interesovanje za fudbal tada sa 6-7 godina i otišao sam tada na prvi trening. Ko te je odveo na prvi trening? To je uvek omiljeno pitanje i lepe uspomene. Ja sad se toga ni ne sećam, znam samo da me je komšija jedan, da mi je on dao preporuku da idem na fudbal. Jer je primetio to na ulici nešto kad smo igrali, da imam neki, da kažem, talenat. Znači, sjajno oko komši. Da, sjajno oko komši. Tako da i njemu hvala. I otišao sam tada na trening u Bački Jarak i tamo sam trenirao do 12. godine. Kada si nekako video da to postaje ozbiljnije i da će baš to biti tvoj... životni poziv, slobodno možemo da kažem. Kada sam video da će to biti, pa možda tamo u nekoj 16. i 17. godini. Do tada, mislim, i dalje je to igra za mene i za nas, samo što je sada na jednom profesionalnom nivou. Ali, eto, mogu reći da sam tad počeo da razmišljam o profesionalnom bavljanju sporta. A kako su izgledali tvoji treninzi, ko ti je tu bio najveća podrška, da li su uopšte tvoji roditelji mogli da znaju koliko je to kod tebe ozbiljno ili je škola tu bila najvažnija? Pa nije i oni su primetili, znali su, mislim, u razgovoru sa trenerima i gledao je otac i gledao utakmice, mama nije, tako da i u razgovoru sa trenerima su, treneri su istakli da posjeduju neki talenat i da bi trebalo obratiti pažnju i tako dalje. Odmah sam bio sve više i više usmeren ka fudbalu.
i od strane roditelja. Koliko si onda kod kuće gledao fudbal, pratio, da li si imao idole? Pa gledao sam redovno fudbal kod kuće. Naravno, mislim, ono, kao dete sam gledao baš Bosnu. Ja ne volim da računam autogolove, ali ovo je gol za tebe. Gledao sam dosta fudbal kad sam bio klinac, obožavao sam da gledam fudbal. Tada je bila najpopularnija serija A ili ti Calcio. Gledao sam najviše to i Premier ligu takođe. Gledao sam dosta fudbal. Tako da, da li si imao sada ga uopšte, na primjer, ne gledam. Ne znam kad sam posljednji put pogledao utakmicu, ali tada tad je bilo i tekako za mene važno da gledam. Interesantno. Ko su bili tvoji idoli? Da li si imao nekog o kome si sanjao da ćeš biti kao on ili ne? Pa iskreno, nikad nisam sebe video na nekom, ne znam nija kakvom uspehu. Kažem ti, sve to za mene bila samo igra. Na tek eto, poslednjih, da kažem, 10 godina sam počeo da razmišljam na taj način. A imao sam idole, naravno. Idol mi je najveći bio Gerard. A da li je upravo to što si fudbal doživljavao kao igru ono što ti je najviše pomoglo da uspeš, evo sada kada malo vratiš film? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste, jer fudbal jeste i treba da ostane igra, samo što... I deca to nekad previše ozbiljno shvate. Mislim, ja sam shvatao to, naravno, teško sam doživljavao i poraze i bilo je tu i plakanja i svega. Posle nekih poraza, ali je, mogu reći, slobodno ostajala igra i sve do dana današnjeg. Koliko su tu ulogu imali tvoji roditelji u tvojom vaspitanju? Šta je ono na čemu si možda danas najviše zahvalan kada vratiš film, na čemu si im onda najviše zahvalan? Pa možda na toj slobodi da se baš bavim time što želim. Ovo je baš bilo brzo. Pet, nerešeno je? Da. Možda baš kažem na toj slobodi da se bavim time što želim i da budem to što jesam. A kaži mi, kada si išao u školu, koji je to bio omiljeni predmet, šta je ono što si voleo da učiš i da li si tu roditeljima zadavao nekad glavobolje ili ne? Pa jesam, naravno. U školi, pored fizičkog, naravno, mi je omiljeni predmet bila matematika i istoriju samo da. I geografiju. Znači imao si dosta interesovanja kao dečak i van sport? Pa i mislim jesam. Nisam ja volao sada da učim nešto specijalno stvarno, ali sam imao, da kažem, interesovanje. Nisam volao da učim tada kao dete, ali sam interesovanje imao. Samo da se ja sada koncentrišem, 6-5 je vodim, ne dešava mi se to. Ni sada, tako da možemo onda da nastavimo i priču o tvom detinjstvu. Spomenuo si da si sa drugarima često igrao ne samo fudbal, nego i ostale sportove. Koliko se često viđaš sa njima danas i koliko imaš zapravo vremena da odeš u svoje mesto i da ih posjetiš? Pa odem, ne tako često, ali odem kada god mogu. S obzirom da smo mi i bili smo 4 dana nedeljno u karantinima, tako da dosta vremena stvarno smo ove sezone naročito. Mislim i prošle, ali eto, zbog korone je ova sezona nekako bila najizazovnija za sve nas i nije bilo mnogo odmora, tako da kada mogu odem, ne mogu baš da kažem da je to sada često, ali ću odlaziti još češće kad budem mogao. 7, jel? Da. Neću ukrasti gol ovog puta, iako nam se malo pomerio rezultat, ali evo da izjednačimo 7-7, malo neizvesnija partija. Šta je ono što ti drugari kažu, koliko su danas ponosnije, verujem da jesu? Pa jesu sigurno. Še jedan gol ti fali, sad ćemo da odgovoriš na pitanje. Ponosni verujem da jesu, jer mislim, ja sam ponosan na... Ponosan sam na svakoga iskreno ko je sledio svoj san i ko je uspeo u onome što je želeo i ko živi život kakav želi. Tako da to je stvarno danas za pohvalu i treba to ceniti. Tako da, da li ti je drugar ili ne, to je sad važno ili nije toliko važno, treba gledati malo i dalje. Tako da, ponosan sam i ja na njih.
treba da budeš ponosan i na svoju pobedu, 9-7 na kraju. Možda nismo stigli da ispričamo sve, ali eto, poslaću te na revanš kada još malo uvežbam pa da dodamo još po neku temu iz detinjstva. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala tebi.